Zove to neke ritmičko puštanje zmajeva. Ko lokica. Ne može opet. Vidim da puvalo. Mrtvo puvalo je. Pogledaj ga. Ajde, ali ovaj... Ajmo, potrči. Ma, ti potrčim ja po kevi. Opa, Keva, dobro, da, dobro, nećemo sad, ne, da. Napadi ga, Zmaju. Zmaju, da li me čuješ? Turko magični zmaj.